E pa ovako, zahvaljujući na razmišljanju moje malenkosti, ne znam da mi je kamera i pola sata sam tražio aparat i kad sam ga našao izgubio sam inspiraciju za snimanje klipa, ali totalno nebitno. U duhu nove godine i božićnih praznika koji nam dolaze, rešio sam da snimim novi klip. I baš zbog toga sam se obukao kao idiot, kao Deda Mraz, sa kapicom i bradurinom od vate. Odeš brku i pička materinu. Ovdje drugi brk, ali sam isto kao Hitlera. Ovo je neće, morat ću sam da ga snijem. Baš zbog toga klip je trebao da bude vrlo zanimljiv i duhovit, ali s obzirom da sam bio nesposoban da nađem kameru i da sam izgubio jebenu inspiraciju, klip je krajnje antipatičan za gledanje i krajnje bljutav, pošto izgledam kao gubavac. Rasparam se. I to bukvalno. Sve o svemu. Baterija na aparatu pri kraju, tako da nemam baš mnogo vremena da vlogujem i da kenjam. Samo ću reći ovo. Hvala svima koji ste prokomentarisali pozitivno, što uživo, što preko Facebooka i YouTubea, onaj prvi klip, za malo i poslednji. Hvala što ste prokomentarisali i ne znam, naravno, ništa što su pozitivno prokomentarisali hvala, što su negativno prokomentarisali mogu da jedu govna. Iz svog razloga što me pitali na 1000 ljudi da li sam normalan i da li sam svestan da tako neko već postoji i zove se Gastoz. Čovjek je stvarno originalan i stvarno je možda prvi u ovome, ali jednostavno nisam imao namjeru da kopiram bilo koga, već da iskažem neko svoje mišljenje. Jebote, izgledam kao gubav idiot, no, totalno nebitno. Baš da sam htio iskažem svoje mišljenje, naletao sam na gomilu idiota, koji su proslavili kako sam ja, kao što već rekao, kopija. Da se ne bi ispalo kao da se ja po vama pravdam, a vi meni kao sad pričate, ti si kreten, i sutra mi pričate istu priču. Zahvaljujem se svima što ste me gledali i ne znam, samo pravim da li radi ušao i da li snima. Ujebate, snima. Dobro. 2 minuta sam već pucao, 2,5. Ovdje bradu pičku materiju. Opsilo sam izvinite. Znam da se ovo dogledaju maloletni i punoletni i kakvi sve ne. Sve o svemu. Hvala vam što... A zašto se toliko zahvaljujem, to meni nije jasno. Kao li sam mi dali 1.000.000 evra. Ajde samo da primetim ovako. Kažem, s obzirom da su božićni praznici, mnogi se tripuju sa dečeš za novu godinu. Ha! Ja kažem, za novu godinu ću provesti kod kuće uz pečenje, ručak, salatu i odličan TV program. I oko 12 sati čekujem Kalašnjikov. Pošto će bude Kalašnjikov i pošto sam prozivao u prethodnom klipu te iste koji pevaju Kalašnjikov, evo i sad ću da ih prozovem. Pojavio se i naravno Indira Radić i 1 milijardu klipova sam vidio od Indire, to jest šerovanih linkova, linkova s YouTube-a. Još nisam zadovoljan kuda putova naša omladina, koje sam ja sam deo, mislim omladina, ne tih idiota koji slušaju to. Počeo sam da se zajebam ponovo sa studijom, ponovo sam počeo da nja. Ceo dan provodim tako što se razikam u krug ko luda nasta i sad planiram nešto uzem da pišem. Vlogovanje mi ne ide od ruke, zato što sam u najmanju ruku nezanimljiv i vrlo antipatična osoba, sam po sebi. Mogu bi da skinem u kapu, pošto izgledam kao ljutko. Kosa mi ne liči ni nešto, to je totalno nebitno, naočare više nisu bitne, zato što više nisam jebeni Deda Mraz, tako da slobodno mogu da kako se zove, ujebote, nešto mi uči kosa. Slobodno mogu da, uostalom, nebitno. Htio sam da vas iznenadim tako što ću da glumim jebenog Deda Mraza, ali mi se prethodila, to jest u toku klipu mi se raspala brada, kapa je otišla u pizdu materiju, naočare sam skinuo i ostao sam ono što jesam. Uroš Marić, Mr. Mare, sve o svemu, hvala, prijetno. Inače, ko nađe knjigu Žarka Vušovića, neka mi javi na Facebook,
profil zato što bih jako volao da posjedujem u svojoj biblioteci. Hvala i srećna Nova godina i Božićni praznici. Na kraju treba da kažem hvala. Srećna Nova godina i Božićni praznici. Hvala. Ovo hvala je zvučalo neiskreno. Ne!